Kao što znamo, gospodine Pešiću, novi zakon o stanovanju nametnuo je nove obaveze stanarima, ali naravno i vama u lokalnoj upravi da se stvari regulišu i usklade sa zakonom. Pa evo da kažemo kako sada stoje stvari, neki presek stanja da iskažemo s obzirom da mnoge zgrade nisu blagovremeno postupile u skladu sa zakonom, a vi ste ih opominjali. Pa evo kako, mi smo već ranije par puta pričali, od juna meseca 2017. godine je počela zvanična registracija stambenih zajednica. Lokalna samouprava vodi registar počeo od tog dana. Mogu da kažem da smo do današnjeg dana registrovali ukupno 126 stambenih zajednica. Znači, to je procedura registracije u kompletu završena. Od pre 30-ak dana je komunalna inspekcija krenula u obilazak onih stambenih zgrada, odnosno onih stambenih zajednica koje nisu podnosile zahteve. I prvi korak je podnošenje, odnosno sačinjavanje zapisnika i nalaganje stambenoj zajednici da podnese zahtev za registraciju, znači da izabere upravnika i da podnese zahtev za registraciju sa rokom od 30 dana. Taj rok je za neke zgrade već istekao i već si u postupku donošenja rješenja sa novim, da tako kažem, zadnjim rokom od 15 dana za registraciju stambenih zajednica. I mogu da kažem da je u tom periodu ukupno 65 zapisnika sačinjeno i zapisnici su i okačeni ili na oglasnim tablama ili zalepljeni na ulaznim vratima svih zgrada. U nekim, kažem, zgradama je rok istekao i pripremaju se rešenja. Od ovih 65 koje sam naveo, već njih 20 je po dobijanju zapisnika izabralo upravnika i podnelo zahtev za registraciju. Tako da ja očekujem da će i u narednom periodu određeni broj stanara, odnosno broj vlasnika stanova izabrati upravnika i podneti zahtev za registraciju, ali verovatno će određeni broj ostati i ono što je bitno da znaju naši sugrađani, da oni koji i u tom dodatnom roku ne izvrše registraciju, od strane lokalne samouprave će im biti dodeljen takozvani prinudni profesionalni upravnik, znači licencirani profesionalni upravnik čije će angažovanje oni morati da plaćaju.